Faz uma ira que antes falas, tem? É o outro na flecha, o que era. Medene, ja vam se javljamo sada za jedan kratki video. Znači, jako sam inspirisana, rekao, moram sad, znači, da snimim ovaj video. Radi se o kritici. 100 miliona puta smo pričali o tome u mojim videima. I znam da ste svi vi žrtve, znači, kritikovanja drugih ljudi, isto kao i ja, koji vam sole pamet, govore kako nešto treba, zašto nešto treba, kako biste trebali da živite, kako biste trebali da radite, koliko biste trebali dece da imate, kako bi trebali da izgledate, kako bi trebao da teče vaš dan, na kom poslu bi vi trebali da radite, šta ne bi trebali da radite, tek to šta imaju da vam pričaju. Ja, pa toga ima najviše. Ne bi trebali ovako da izgledate, ne bi trebali ovo da govorite, ne bi trebali da se družite s njim i tim, ne bi trebali da imate ovakvu neku frizuru, ne bi trebali, ne znam što, 1000 miliona stvari. Znači, svi vi ste žrtve, znači, ljudi koji su vam davali tako neke savete i šta znam i ono daily basis, znači svaki dan. Ne da nam mogu da snimim video, ajde molim te, ono, princeza. Medana, ajde molim te, što si takva? Ajde tu dođi, lipo, lazi. Ono što... Jao, Bože. Ajde tu budi. Budi dobro, beži tamo. Beži. Ja se izvinjam, stvarno. Kad imaš dete na 4 noge, to tako izgleda. Tu budi mesto. I znam da ste svi žrtve bili tog ponašanja. Ja sam danas doživjela nešto što, kad radite YouTube video, i to je vrlo često se dešava, tako da ljudi prdaju, šta ja znam, nepozvani. Ali sam onda skontala da uopšte nije, znači, nema to veze da li si na nekom javnom, jel, poslu ili šta ja znam. Znači, to je bre nešto što je konstantno. Ljudi imaju tu neku potrebu da nepozvani ti pričaju i govore i savjetuju te neke stvari koje uopšte niko ih nije ni zvao, ni pitao, niti oni imaju prava, niti oni imaju neki, da nisu nikakav faktor u vašem životu, niti je vas briga, niti je bilo šta. Ali oni jednostavno imaju tu neku potrebu i tako, ja to zovem te savete, jel, koje se jave i ove. I ne znam da li pratite ovaj kanal, nedavno sam otvorila moj beauty kanal na YouTube-u i tu postavim sad ja neke moje videe, ne znam, o šminkanju i bla, tako neke, znači, potpuno casual stvari, neki moji svetovi, ne znam, neke moje igrarije i gluposti. I danas naletim na jedan komentar, ne znam, neka ženska osoba, volki komentar je napisala o tome kako, ne znam, je moja šminka gadna, kako bi, ne, u stvari ne, prvo je rekla kako bi ja trebala, ne znam, ovako da se šminkam i onako da se šminkam i ovo sam trebala da uradim i ovo sam trebala, ovo nisam trebala, ovo nisam trebala, i onda na kraju je napisala ispod komentara, ali znači, ne, sad, to je mene jako inspirisalo, služite. I onda na kraju ispod komentara napisala kao, nešto kao, izvini, kao ako te, ako, ne mogu sad da se setim, nešto kao, da, izvini na kritici, pazi sad ovo, izvini na kritici, i onda posle toga mi je napisala jednu rečenicu koja je totalno bila neka uvreda, kako moja šminka, ne znam, neukusna i ne znam ništa. I sad dobro, očigledno ta osoba nije gledala moj kanal Ratnici svetlosti iza mojih 50.000 miliona videa, znači, o kojima pričamo, o takim stvarima, i da jeste, znala bi da sam ja poslednja osoba koja bi tako nešto, na koju bi trebala da troši snagu za tolike kritike i to sve, jel? Ali pošto očigledno nije, mene je jako inspirisala i u smislu da, prosto, Bože, kako, ja ne mogu da shvatim to, ali to svi, mislim, i ja sam nekad bila takva. I ja sam nekad tako, znaš, ono kao, ja sve najbolje znam, to, ali to toliko prirodno ide iz čoveka, ti to prosto ne osjetiš, ali to toliko ti truje dušu, toliko truje taj tvoj neki, tu tvoju neku prirodnu, ono, prvobitnu i prirodnu, formaciju tvog bića, a to je formacija radosti, da si, ono, giga mega radosna i sloboda. Jer osoba koja tako nešto radi,
ne da nije slobodna, nego nema veze sa slobodom, ne da nije radosna, nego nema veze sa radošću. Nego jednostavno, to je takav otrov, to je takva zaraza, ona uma i duša, da je to nešto neverovatno. I sad čitam ja to i ono prosto mi je smešano, ono kao ne mogu da verujem da neko uopšte troši vrijeme i to. I onda tako se setim svih onih puta kada mi je neko to rekao i kada sam to uopšte videla na ulici da se dešava i šta znam, znaš, ono kao te neke savete nepozvane i kako ljudi imaju taj neki osjećaj, kako, ma, oni nemaju osjećaj, to ljudi samo tako piče zato što misle da tako treba, to su ti neki paterni koji su ljudi primetili, videli i to sad tako oni idu i blebeću i ono, pa slaje vetar nosi. Elem, poenta je da želim vama, dragi moji ratnici svetosti, koji imate tu divnu inteligenciju da shvatite takve stvari, molim vas, znači, nemojte da se kačite na tako nešto. To je prosto, posmatrajte to na jedan zabavan način. Zato što, jer ja znam, mislim, meni se javljaju i muškarci i devojke raznih doba, znači nisu samo mladi, koji toliko su, ono, toliko ih nervira kritika roditelja, partnera, škola ih nervira, ne znam, posao, ne, znači razne osobe. I to su stvari, znači ono kao basically ljudi koji su tamo, jel, oko njih na poslu ili kod kuće, šta znam, koji ih stalno kritikuju, znači to je nešto što najviše nervira. I želim sada da vam kažem, posmatrajte to kroz jednu prizmu smeha. Znači, posmatrajte to kroz jednu prizmu da ste vi ovde, a svi drugi ljudi, znači, spoljašnjost je u spoljašnjosti. I to nema veze sa vama. Ima jedino veze kada vi tome date pažnju. Znači, ako vi tome poklonite pažnju u smislu da to shvatite za ozbiljno, pa vi ste onda gotovi, onda ste pukli, onda dolazi do tog pucanja i vi jednostavno, znači, nema, gotovo, onda, znači, depresija ili eksplodirate od besa ili se, ono, i vi isto, ono, kao, spuštate u neke te niže emocije, šta znam, znači, nemojte ići tim putem, jednostavno, posmatrajte to kroz jednu prizmu smeha i najbolja odbrana od tako nekih stvari, znači, od te kritike, jeste kada je ne shvatate za ozbiljno. Kunem vam se nakon svog mog iskustva u životu uopšte i ovaj posao koji radim već nekoliko godina. Znači, jednostavno kada prihvatite to sa tim nekim ono kao, ma taj, šta čoveč, ajde bre, mi se zezeš, znaš, ono kao, ma ili ne, uopšte ni ne komentar, ne obraćate pažnju, znači i to isto. Ali ako, znači ono kao, suština je da ne primate to za ozbiljno, da ne primate to lično, da ne primate to kao da je Bog sišao s neba i sad vam nešto rekao. Jer mi imamo to običaj da uradimo, jel tako? Zato što znači, ono, mislim, prirodno tražimo, ne znam, odobranje od, što bi rekla moja sestra, jo Bože, toliko me s tim odobranjem sam već počela da govorim. Odobrenje od ljudi, od okoline, šta znam, sve to normalno, ne znam, psihološki, bla, bla, bla. Ali to negde kad tako živiš, prosto ti izvuče ono maksimum energije i tako neke budale nebitne ili neki ljudi koji ono nemaju nikakav faktor u vašem životu ili nebitno, vam oduzmu skroz snagu i osjećate se posle toga ono kao... Ja se izvinjam, morala sam znači da ispraznim karticu, pošto mi je nestalo mesta na telefonu. Uglavnom, znači, poenta je to da jednostavno nemojte dozvoliti da vam takve situacije, ljudi i komentari i kritike uopšte kradu milimetar vaše dragocene energije. Nemojte ih shvatati za ozbiljno. Znači, nemojte, zato što je to uvek kažem tako, ono, nemoj biti budala. To što stvarno si budala, razumeš, ako dopustiš da ono te iz takta izvede neko ko ono je u nekom svom svetu laprda nešto nepozvan, ni zna kako se ti osjećaš, ni zna koji su tvoje načela, ni zna koji su tvoji ciljevi, ni zna šta ti hoćeš, ni, nego tako samo laprda, laprda, laprda. Znači, nemojte biti ono, ko sad kad bi, ne znam, to sad ono primjer tipa ideš ulicom i sad ono kao
neko nešto kaže, koga nemaš pojma ni ništa i ti se kao, ju, kao ta osoba je rekla ne znam šta, ja sad moram da menjam sve moje načine u životu, ja nisam više ista osoba. Boli te u ono, priča šta priča, ono, nije bitno. Znači, to je taj neki ono, to je u stvari ta kritika. Nego mi ljudi imamo običaj da skroz tu kritiku shvatamo ono kao za ozbiljno, da shvatamo kao jo, o, ceo moj svijet se srušio, nikad neću ništa uspeti, bla, bla, bla. Ne znam, ali mislim, ono kao, to ti je možda rekla neka osoba koja, ono, je totalni promašaj, nesrećna u nekom svom tripu, ono, ponaša se još hiljadu puta gore nego ti, ili, mislim, jel, tako neke stvari. Ove, ali recimo ako su to recimo roditelji ili šta znam, znači neko ko ti je blizak i to sve. To prosto, to je ono što mi najviše ono, pišete. Ove, to je ono kao u fazonu, znaš, shvataš, mislim to je još zajebanije zato što je to neko koga voliš i šta znam, ali prosto u tom trenutku samo shvataš, samo to u sebi u glavu. Ova divna, draga osoba koju volim je sada u nekom svom tripu negde, nema veze sa životom, znači nešto tripuje, ono, apsolutno. I sve to što tripuje, i što govori, što me vređa, i što viče, nema nikakve, ama nikakve veze sa mnom. Nema nikakve veze. Znači, te reči nemaju veze sa mnom. E to kad utuvite u glavu, kad vam to uđe, onda prosto jednostavno sve kritike ikad u budućnosti koje budete dobili ovako samo uš, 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 samo se odbijaju od vas. To je magija, znači magično. Ali je moguće postići to. Meni je prije bilo, znači ja se sećam ranije, ne znam, tako odem ove, kod Ćaleta ili odem, ne znam, izađem napolje, neka se desi situacija, ono ne znam, nebitno, znači znate kako već idu te sve situacije. Ove, znači u porodici neko vas nešto kao, a bocka uvredila nešto, ili kažem izađete napolje pa nešto ono kao čujete neki komentar ili ne znam neka budala dobacuje nešto što. Znači ja sećam, ja sam pre živela za to. Ja sam živela za to bukvalno u smislu da sam ja onda još 2 dana razmišljam o tome, jo možda sam trebala ovo, možda sam trebala ono, ja nisam ovo, ja nisam ono, znači bukvalno non stop sam ovaj, boravila u tim rečima i sa tim rečima spavala i budila se tim rečima kritike koje su mi drugi upućivali. Medana, fuj to. Fuj to. To je ono, znači, za udaviti. Ne, nikako. Jednostavno, to samo ovako očešljajte sa sebe i, ovaj, i nastavite dalje radosni. Jer zapamtite, ljudi će uvek pričati, ogovarati, uvek će očekivati od vas nešto što ni sami ne dostavljaju, uvek će ono tražiti od vas nešto što ni sami ne nude i to je jednostavno tako. I vi, kada to shvatite, vi ste magistrirali život. Jer najveća mudrost u životu jeste da vam dođe do mozga da osvestite da vi nikada nećete drugima biti dovoljno dobri. Zapamtite to. Nikada znači nikad forever and ever. Nikada. Zato što će uvek naći neku manu. Zašto? Zato što se ljudi osjećaju, mislim, pazi, kad je tvoj roditelj, recimo, u super vibraciji, kad je happy, kad je u harmoniji, kad je u alignmentu, ti ono super se provodiš. Jel' tako? I on te ne kritikuje. I ono osjećaj je lep i sve lepo teče, energija teče, razgovor teče, uvek je interesantno i šta znam. Ali prosto te osobe nisu uvek u alignmentu. Jel' tako? E pa znači, ni ne možemo očekivati jednostavno, prosto to je tako. I one kada nisu u elementu, jedna od stvari koje rade jeste da kritikuju zato što im je tako lakše, bla, bla, bla. Ali dobro, balansuju sad za njih. Znači, sa ovom objašnjam, govorim vam zašto se to dešava. I da to prosto je tako i to možeš da očekuješ od ljudi. Znači, nisu uvek svi u elementu da ono vas čerišu i blagosiljaju i kao hvale vaše načine ili da uopšte budu prijatni prema vama. Ne moraju čak ni da vas hvale. Ove, zato što nisu u svakom trenutku u elementu. I to je sasvim normalna stvar. To je sasvim normalna stvar. Ove,
pustite to, to je samo trenutno stanje i tako ga i dožite, a ne ono kao, znači sad ne znam, nešto lično, majko mila, šta mi rekao, bla, bla, bla. Baš zbog takve stvari što mi to prihvatimo, lično se stvaraju one, zato ne onako najžešće svađe i najveće depresije i naj, ono kao, najgore zavrzlame porodične. Ove, tako da, a mislim, pogotovo je ovo što se meni desilo danas, recimo, mislim, to je jedan od milion komentara, ali pogotovo tako kad neko koga, znači, na ulici ili na poslu ili neko koga ste jednom samo sreli, ne znam šta, ove, prosto, ono, mislim, to je smešno, to je smešno i to su kontrasti, to su načini ljudi da prosto, eto, se izbavi sopstvenog sranja tako što će pljuvati druge i to po meni oni samo sebe blamiraju u tom trenutku. Ali prosto ni nije na nama da ih hejtujemo, te kritičare i savete, zato što je njima ljudima teško. A ne možeš nikada hejtuješ nekog ko je ono na samrti, znači kome je teško, ko se bori i ne znam ja šta. Tako da prosto, eto, treba čuvati tu svoju energiju, treba jednostavno gledati svoja posla. A ne upitati se u neke mad men, ono, situacije i ljude koji u tom trenutku nisu u alajmentu. Znači, to stvarno nije pametno. Eto, to sam žela da podelim sa vama. Ove, ja i moja meda, eno je zaspala u ćošku. Ove. Tako da, dragi moji, čuvajte svoju energiju, to je najbitnije. Najbitnije od svega. Evo, baš mi se desilo, eto, sad ja, kako se ja raspričam u momentu. Ove, moram samo to još da kažem. Ove, desilo mi se to prije neki dan. Ne znam kad je to bilo, nemam pojma. Uglavnom, pročitala sam komentar, neću sad da imenujem, zato što ne želim da ulazim u neke rasprave i svađe, šta znam. Neki naši poznati duhovnjaci, jel? Fancy. Tako komentarišu i ne znam ja šta. Sad ja pročitam taj komentar, rekao, Bože. I ono krene mi pena. Znači, krene mi živac, tačno vidim da me pogodilo, tačno vidim da sad bi ja tu ono plela ono moju pamet. I rekla svoje mišljenje i što je mislim i ok nekad ponekad u nekim situacijama el tako reći svoje mišljenje u nekom razgovoru ili nekoj raspravi šta znam, znači nekako kreativno i šta znam. Ali ovako prosto ti koliko god da kažeš to svoje mišljenje ako neko nečo, ako neko u nekom filmu, ti samo ćeš se posvađati s tom osobom i to onda takva glupost i nema nekog smisla, je li tako? Ali, ove, i u tom trenutku kad sam ja to pročitala, a znate svi koliko sam osetljiva na te tako prosvetljene duhovnjake koji tako laprdaju i lupetaju i ono, uf, kako to mi je, ono, poludimo toga. Ove, i kad sam to pročitala, ono, došlo mi kao sad da ja tu nešto reagujem, da kažem nešto, da iskomentarišem, da iskažem svoje mišljenje, da se ja tu borim za neku pravdu i šta je znam. A kontama daj, brate, znači, ko ćeš trošiti energiju na to? I prosto sam onako se nasmijela i prošla taj komentar. U stvari nije to bio komentar, to je bio ovaj, kako se to kaže, onaj status na fejsu jedne osobe. I ovaj, prosto sam to pustila i ono kao, ma daj, boli me ovo. Zato što stvarno kad razmisliš, bitno ono što ti misliš i ti to svoje mišljenje zadržiš lepo za sebe, ne trošiš svoju energiju na nekog kome ne treba pomoć, ko nije tražio pomoć od tebe, ko nije ono spreman da te sasluša, da razmeni nešto lepo, mišljenje, nije bitno, ne morate se slažete, ali da to prosto bude na jedan normalan način. Ali ovako, znači ne. Tako da, ovi, jednostavno dajte energiju onome ko to zaslužuje i poklonite energiju onome, ne samo osobi, nego situaciji ili nekom razgovoru ili nekoj temi ili stvari ili šta god, koja je ono nešto što je benefitno za vas, nešto što će vam pomoći, što će vam doprinijeti da se posle toga osjećate bolje, jel tako? A ne gore, ne ono kao iscrpljeni od energije, šta ja znam. Tako da, ovi, jednostavno, pas laje, vetar nosi. To su vam kritike u njihovom ono, izvornom obliku. I to ono što sam htjela da vam kažem znači, za ovaj video. Mislim, to je prosto, ja znam kako je to, je taj osjećaj, to kad ti krene, to prosto, ti, treba ti jaka volja da bi ti to zaustavio kao tu neku, jel, reakciju i šta znam. Mislim,
ja znam kako je meni u nekim situacijama, prosto ono kao vučete to, to je kao neka mašina ono kad krene. Ali prosto ono, znaš, kao pogledaš na duže staze, šta bi meni to sad donilo, da se ja upustim u to neku kritiku koja me je neko izazvao ili ne znam, raspravio ili šta znam. Tako da, eto, dosta, neću više da pričam. Predugo sam razvijedla. Ljubim vas puno, moji dragi, ja ti svetlosti i vidimo se uskoro. Ćao!